Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Dobar savet uvek samo prosledim, meni nikada ne pomogne. Poštovani gledalci, dobrodošli u ovu emisiju o poeziji, zdravoj ishrani, domaćoj radinosti i poslasličarstvu. Svi mi imamo dovoljno snage da izdržimo tuđe nevolje. Vreme je da počne naše novo druženje. Pogledajte ko su moji i vaši gosti. Talentovana aranđelovčanka. Mladost, entuzijazam, iskustvo. Vrednih ruku dela. Prirodna rešenja za naše zdravlje. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka Kapaka Yusana, relaks masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Saying I love you is not the words I want to hear from you. Vi gledate u ritmu pazove, slušajte beat band, gledajte u ritmu pazove. Sinoć su cigani tužno svirali gitaru, recitovali neke svoje pesme. Žene u dugim haljinama, sa dajrama visoko uzdignutim iznad glave, plesale su kao da im je poslednji put. Vrtele su se u ritmu, drhtale su im bujne grudi, a ja sam plakala. Moje noge više neće odigrati ni jednu igru. Smejala sam se najtužnijim osmehom njihovim neprolaznim ljubavima. Nadvio se kesten. U skladu sa ritmom vetar zavija. Tvoje ime i noćas doziva. I noćas i jutros. Ili je to posljedica previše crnog vina? Neću više da se pitam. Ostaćeš tu kao nedosanjani san. Nekada java, nekada san. Tuga i bol, ljubav i cigani koji će za mene svirati. Gordana Tanasković, poštovani gledalci moji, vaša gošća, dobro mi došli. Hvala, bolje vas našli. Dolazite mi iz Aranđelovca, pa prilično ste put dug prešli. Da. Hvala lepo što ste došli, pozdravljam vas i vašeg supruga. Od kada pišete? Pa, ja bih rekla od kada sam naučila da čitam, samo što je to ranije bilo malo detinjesto, malo neozbiljno, malo drugačije teme, malo više prozno. Je se možda neka pesma nalazi u ovoj knjizi ili niste stavili? Iz tog perioda? Iz tog perioda. Pa te pesme su ranije bile objavljivane, bile su uvek pobedničke, pa sam ja dobijala mnogo nagrada apropo tih pisanja, mojih pisanija, što bih ja rekla. A onda ako se jedna pesma objavi, ne ide više u ponovnu objavu. 113 pesama koliko sam uspeo da izračunam, live, sada znam, pa šta ako, pa tajna noć, što ste se zaustavili kod ovih 113 ili već koliko, 103, bili ste limitovani, ili tako? Da. Morali ste toliko? Tako je, mogla sam i manje, oko 100 je bila granica, to je australijsko udruženje koje je prepoznalo moj kvalitet mojih pesama, pa insistiralo da izdamo knjigu. Inače, ne biste mogli da izdate da nije njih? Pa, oni su 30% učestvovali u izdavaštvu, međutim, imala sam ja i sponzore i tako. Snašla sam se. Ima vas i u zborniku, evo, da ste mi kao mi. Da, to je isto, Australijsko udruženje srpskih književnika. Amatera, naravno. Iako je daleko, oni su... Tako su daleko, a tako su blizu, internet je čudo. Jel pišete, jel možda možemo da očekujemo još koju knjigu, jel ima pesama i za, to će biti vaša treća, ako ne računamo, zbornik, ili tako, druga? Ne, sada će izaći drugi zbornik u kojoj će se naći moja knjiga, u kojoj je moja pesma dobila treće mesto, nagrađena je trećim mestom.
to će biti drugi zbornik, a samostalnu knjigu rekla bih da je previše rano. Narod se brzo zamara i odvikao je od čitanja. Tako da, recimo, neka prvo sažvaću ovu pesmu. Ovu Hoćemo knjigu. Da čujemo još jednu? Može. Šta ste izdvojili? E pa to je nešto baš lepo. Prevariću noćas. Prevariću noćas i ovaj osjećaj da na koži osjećam dodire tvoje dah na usnama. Osjećam poljupce tvoje, prevariću i život i sudbinu i ove mračne sate i teške olovne noge. Prevariću i sebe. Možda uspem još koji put. Dok jauče vetar jaukom mojim probada, u moje ime doziva pravdu, istinu, ljubav, život, tebe, pokušat ću sebe da prevarim. Ili imate prilike da se družite sa vašim kolegama u Aranđelovcu? Da, mi imamo udruženje. Nije vas ništa sprečalo ni do Pazove da dođete? Da, pa mislim, ja sam poprilično aktivna, hvala Bogu da imam podršku, tako je to. I supruga i deca, i oni se jako ponesu tim što radim. Tako da njima nije teško da me odvezu, da baš se družim. Kako se družite u Aranđelovcu? Pa imamo najprije to književno, naš književni klub koji se zove Soko. Ali sada smo ga preregistrovali u novi, dobili smo novo ime, Enigma. Tako da imamo 8 aktivnih književnika koji pišu i zbornike, i jedna gospođa objavljuje svoje samostalne knjige, tako da eto ja sam u toj grupi. Imamo druženje sa ljudima iz Beograda, iz Lazarevca, iz Čačka, Gornjeg Milanovca, iz Beograda naravno. O čemu najviše volite? O čemu sve volite da pišete? Ja zapravo pišem o životu. Tako se i zove knjiga The Life. Život nije samo ono što vi osjećate, već ono što vidite i što doživite. Dakle, ne mora svaka pesma biti posvećena meni. Ima tu mnogo pesama koje sam ja doživjela posmatrajući duge i njihovoj sam tugi opisala. Pokušala zapravo. Kažu da sam uspela, mada često identifikujete pesmu sa mnom. To mora čovjek malo da se odvoji od mene da bi mogao da pročita realno tu pesmu. Tako da imam posvećenih pesama i svojoj deci, svom suprugu naravno. I suprug ima lepo ime. Da, vaš ime. Kada pišete, u tom trenutku krene misao na neku drugu stranu, pa onda to što ste zamislili ne ispadne baš kako ste htjeli, a u stvari na kraju bude sve kako i treba. Da vam kažem, pisanje vam je kao fiziološka potreba. Dok je ne obavite, vi nemate mira. To je samo krene od sebe i onda pišete. Kad sve to stane, onda zaustavite sebe i date sebi malo predaha, onda realno krenete da gledate gde su greške, ispravljate, korigujete, stavljate u nove redove, zapete, tačke i tako dalje. Mislim, sve to zahtjeva jako puno vremena i poprilično znanja, rekla bih. Tako da nije to samo sesti i uzeti olovku i pisati. Mnogo je teško pisati. I kad iscrpite taj deo sebe koji, ja bih rekla, to je najteži deo čoveka koji izlazi iz njega. Baš najteži deo. Je li vam bitno dan, noć, raspoložena, neraspoložena? Ne, moje vreme je noć. Noć? Da. Tada sam apsolutno sama. Mogu da isključim televizor, mogu da ga ostavim, ja ga ignorišem, to za mene nema veze. Ili imate neku svesku negdje da pišete, imam, svašta pišete, imam, svaštara, imam. Da tako ne zovemo. Imam više takvih svezaka, ali... A kako se onda odlučujete da ide, da će baš taj svaštare doći na štampu? Pa, ona od koje se ja naježim i koja meni potera suze na oči, ta će otići na štampanje. Od koje ćemo sada se naježimo? Pa ne znam vi, ali ja sam svakako ježila nekoliko puta dok sam je pisala. Kako se zove? Važno. Ajde, da čujemo nešto važno. Nije važno što danas ne sija sunce i što se mrak čini najboljim prijateljem. Nije važno ni što jeca je, samo ja čujem, a smen se, sve dok mi suze ne poteku. Nije važno ni da li sam sama, jer ja sam uvek sama. Potonula barka, puštena da pluta, možda jedno sasvim mi potone. Nije važno ni da li me voliš, ja ću te uvek voleti. U tami mojih očiju nema više iskrica. Oči sam zatvorila, tako je lakše. U mraku života proživeti i ćutati.
samo me pustite da ćutim. Tuga je jača od života ponekad i to se daleko čuje. No ja bih ipak da ćutim. Možete li da ćutite? Ne mogu. Gordana, hvala što ste bili moja gošća. Prijatelji naši emisije vas pozdravljaju. Hvala lepo. Pozdravite Branka, pozdravite porodicu. Drago mi je da smo se upoznali. I za vas knjiga. Hvala lepo. Srećan hvala. Put i sve najbolje. Hvala na dočeku. Ja sam Ćana, a vi gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, sada ćemo malo do Pančeva, a posle malo i do Beograda, do kafe poslastičarice Specijal. Moja i vaša gošća Zorica Ignjatović. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Je se vama ponekad ne jede slatko ili vam se jede slatko ili kako mi sad ovo da pojedemo ako smo na dijeti, recite vi mene. Pa nije to tako strašno. Nije ako kalorijski jede, strašno. Ako se jede u malim količinama. E pa ne jede se u malim količinama. Zorica, evo da pomenemo da se poslastičarice kafe Specijal nalaze u Pančevu ili tako na dve adrese. I jedna je u Beogradu, doduše preseljenje je u toku. Jeste, trenutno je preseljenje u toku. Ona je u Aviv parku bila na Zvezdari. Trenutno smo na novoj lokaciji, ali za sada imamo samo broj telefona dok ne krenemo u rad. Sa šta to Specijal izdvaja od ostalih poslastičarica? Pa Specijal izdvaja to što ovo su sve domaći kolači. Sve je pravljeno po našim starim receptima, receptima naših baka. Svi se filovi kuvaju na pari i sve su to domaći proizvodi bez aditiva, bez veštačkih boja i aroma. Naši kolači i torte su jako specifične samo zbog toga. Znači, probat ćete, uverit ćete se, pa ćete nam reći. Hoćemo. 6 godina postojite. Da. Gledalci su imali prilike i da pogledaju. Tu imamo i svadbene i dečije. Jeste. Mi se bavimo i svadbenim i dečijim. Bavimo se i cateringom. Znači, imamo i slani program, imamo slane zalogaje, kanape. Imamo za sve proslave mogu da poruče kod nas, znači što god im treba, to, da li su to u pitanju dečiji rođendani, da li je to u pitanju svadba ili neko veselje ili neka druga prilika, znači oni su tu samo da dođu, mi smo tu da ispunimo njihovu želju. Koliko je teško biti drugačiji, nešto bolje osmisliti, biti atraktivniji? U današnje vreme jako teško biti, velika. Da, konkurencija je velika. Eto, ja kažem opet, mi možemo da se pohvalimo s tim što su naši proizvodi stvarno vrhunskog kvaliteta. Probat ćete, a ovim putem pozivam i gledalce da se sami uvere da dođu i da probaju. Dobro, Pančevo 013-321-670-33339-3, Beograd 011-770-1313. www.specijal.rs, a mogu pogledati, odnosno mogu posjetiti i vašu Facebook stranicu. Rekli smo torte, catering za mladence, svečane, dečije, jel zanovetaju kad dođu mladenci, ko više zanoveta, mlada ili mladoženja, doduše mladoženja, ajde, neverovatno mlada. Pa nije tako strašno, uglavnom su, sve to radimo po dogovoru, znači oni imaju neku ideju, mi samo to malo dopunimo i to bude onako baš vrhunski. I uglavnom su, ne uglavnom, nego 100% su zadovoljni i ukusom i izgledom. Predložite nam što da probamo, što nismo probali, a to samo Specijalima. Pa Specijal ima svoju Specijal tortu i ona je stvarno vrhunskog kvaliteta i sve ostale, ali ona je baš Specijal i eto predlažem da probate nju. Šta ste mi ovo sve ovdje doneli? Ovo su naši sitni kolači, u stvari to su mini tortice, u stvari. To su, od tih ukusa imamo sve vrste torti. To je mali baron, mali čiz, Nutella, Specijal, London. Znači, to su sve vrhunske torte. Kada krenete da pravite, kako osmišljavate? Recimo, evo vidjeli smo da su ove izuzetno dekorisane torte. Jeste, pa mi imamo tim radnika koji to radi zajedno sa mnom na čelu. I onda se mi dogovaramo u tome svemu da to izađe baš kako treba, 100%. Ili onda budu zadovoljni, da. Pa opet dođu. Jeste. Uglavnom su do sada 100% zadovoljni, tako da nismo imali nikakvih problema, ne mogu da kažem.
Ove kolače koje ste mi doneli, to je sve dijetalno, tako da ne moram da razmišljam o kilogramima. Hvala lepo što ste bili moja gošća, pozdravite Natašu, predlog gledalcima da dođu do Pančeva i u Beogradu, vi ćete obavestiti Facebookom koja će biti nova adresa, ali u svakom slučaju 011-270-1313. Jeste, još jednom samo bih pozvala sve mladence, pošto su u toku venčanja i svadbe, mogu da dođu i da se konsultuju s nama i da poruče i da probaju. Znači, još jednom stavljam akcenat na mladine torte. Hvala lepo. Hvala vama. Vi gledate Ritam Pazove. Ja sam Tanja Rađenović. Ostanite uz nas. U ove godine poklone kupujte od kreativaca, malih proizvođača čuda. Jedinstveni, originalni i rukom izrađeni pokloni nose najveću vrijednost. Jovica Bogdanović, poštovani gledalci, moj i vaš gost. Jovice, dobro mi došli. Bolje vas našli. Iz Kljajićeva mi dolazite. Ali to je kod Sombora, od tako? Sombora, koliko je od Sombora? 14 km od Sombora. Dobro, inače ste u Novom Sadu. Da, da, da. Zaposleni radite. Da, da, da. A volite da se bavite i zanimljivim stvarima još kao hobi. Jest, kurparstvom. Dobro. Da, pletenje od papira. Počeo sam to da radim pre godinu i po dana i verovatno nasledno od ujaka, pošto on isto radi te korpe, od plastičnih traka, torbe. Samo moraju biti plastične ili možete još... Pa on uglavnom to radi od plastičnih traka. A vi? Pa ja od papira. E da vidimo nešto to što se zanima, u stvari sve je ovo vaše, vaše udelo. I korpa je vaša, ali tako? Jeste, ovaj ćup je isto moj. Ovaj ćup, da. Da. Pa, ne znam šta vas zanima. Kako radite, kako stvarate, kad to krene, koliko sati sedite i radite? Sati je dosta trebalo. Mnogo vremena vam dolazi, ma? Mnogo vremena, da. Pošto radim posao, pa onda ovo, kad imam vremena, radim. Dobro, prvo upletete. Da, prvo se radi džon koji je od drveta i onda se odatle kreće pletenje i završava se ovdje na kraju. Dobro, mora da se lakira ili tako, farba? Farba, drvofiks, pa lakiranje, ukrašavanje. Odličan taj, u ritmu će biti, je li tako? Jeste, u ritmu, pazuje, ovo je poklon za vas, izvolite. Hvala. Tu znači možemo da stavimo šta, to je kao neka saksica ili pa tako? Da, možemo... kao žardinjera ili tako nešto, da, za cveće. Za... Evo da kažemo, vi ste član udruženja, ili tako? Jeste, iz Novog Sada. Dobro, Ivana. Oni se nalaze, evo da kažemo svima koji žele da budu članovi, Kosta Racina 13, 065-2505-720, gospođa koja je bila u prošloj emisiji. Jeste, isto je iz udruženja. Da, i svako nešto drugačije radi u udruženju. I... Sve ovdje što imamo, to je ruku vaših koleginica. Ili ima još muškaraca, ili ste vi jedini tamo? Pa ja mislim da sam ja jedini za sad. Dobro. Da. Dobro, još jedan gospodin, ali on se bavi belom tehnikom, on ne plete. Da, da. Dobro, evo da kažemo šta se ovdje ima, ovdje su narukvice, jeste, ovo je narukvice, imaju čaša, šolje imaju. Pretpostavljam da je ovo heklano ili već šta. Vjerovatno, da. To dobro. Pleteno. Ovaj vaš ćup, dajte da pogledamo taj ćup, to ste isto, koliko ste njega radili, tu može išto svašta da stane. Pa to je uglavnom kao za suvu cveće ili tako nešto. Pa dosta dugo treba. Jeste nešto ostavili kod kuće, radite, da, pa uvek započnete? Neki novi program sad počnemo da radimo, pa vidjet ćemo. Oni po služavnici su vam dobri sa Ying i Yang. Ying i Yang. Kako ste se toga setili? Pa počnem nešto da radim i onda mi tako dune ideja i... Da, možemo recimo, možemo da posutimo vašu Facebook stranicu, jeste, ili tako? Jeste, ima na Facebook stranici. Gde možete to da prodate? Pa u udruženju Ivana je izložbeni prostor i prodajni. A kako ste vi čuli za Ivanu? Preko prijatelja, tako i... To savjetujemo i vašim kolegama i koleginicama. Jeste, slobodno da se pridruže. Da dođu u udruženje, bit će vam lakše zajedno. Jeste, normalno. Jovice, hvala lepo što ste bili moj gost, budite vredni. Jel spremate možda nešto novo što da sada niste radili, jer vam nešto pada na pamet da nešto novo napravite? Jeste, bit će nešto novo, pa kad bude, vidimo se. Nećete da mi otkrijete jedno koja dođete, pa ćete to i pokazati. Tako, tako. Hvala lepo. Hvala i vam. Gledate emisiju Ritmu Pazove, pozdravlja vas
Rada Đurišćin. Prirodne rešenje, poštovani gledalci, veoma su korisne za naše zdravlje. Moje i vaše gošće, doktorka Danica Petrović, Primederma. Dobar dan, dobro mi došli. Bolje vas našla. Da prvo predstavimo Primed 2, je li tako? Tako je, Primed 2. Možemo prvo da kažemo nešto i uopšte o Primed preparatima, da. Čisto da upoznamo gledalce sa Primed preparatima. Primed je inače firma koja postoji već od 2007. godine, bave se proizvodnjom preparata na bazi meda i dodataka, to su neke medicinske gljive, minerali, lekovito bilje i biljni ekstrakti i ovde sad posebno izdvajamo naše 4 preparata koji su registrovani kao dijetetski suplementi i o njima ćemo sada nešto više i reći. Vrlo je bitno da je bez veštačkih boja. Tako i mirisa, je, tako je, ne samo bez veštačkih boja, nego uopšte bez bilo kojih veštačkih dodataka. To su, u to spadaju i konzervansi i ostale i sredstva za homogenizaciju i uopšte bilo kakve veštački dodaci. Da nam predstavite, znači Primed 2, dijetetski suplement. Jeste, Primed 2 je preparat na bazi meda i kalcijuma. On se preporučuje osobama koje imaju disajne tegobe uzrokovane astmom, bronhitisom, sinuzitisom, alergijskim rinitisom, hronično obstruktivna bolest pluća ili pušački kašalj i on pomaže da se s jedne strane razgradi iskašlje, taj gust bronhijalni sekret, a s druge strane smanjuje preosetljivost disajnih puteva na alergene iz vazduha i na taj način pomaže da se umanje tegobe kod nekih bolesti preosetljivosti. Primed 5 je na bazi meda i lekovitog bilja. Tako je, on se preporučuje osobama koje imaju anemiju uzrokovanu nedostatkom gvožđa i zaista se odlično pokazao u tretmanu ove vrste anemije i to bez neželjenih efekata koji obično mogu pratiti nadoknadu, odnosno upotrebu suplemenata gvožđa, kao što su mučnina, problemi sa probavom, varenjem. Kod praćenja naših korisnika koji su koristili Primed 5 nisu zabeležene ovakve reakcije. Dobro, prelazimo na Primed 7 za smanjenje aktivnosti štitne žlezde. Odnosno, kod smanjene funkcije štitaste žlezde. Primed 7 je preparat na bazi meda i biljnih ekstrakata. On se preporučuje osobama, svim osobama kojima je potrebna nadoknada joda, a posebno se preporučuje osobama sa oslabljenom funkcijom štitaste žlezde. Preparat se može koristiti i samostalno, pošto osobe sa oslabljenom funkcijom štitaste žlezde, najčešći uzrok je zapravo Hashimoto tiroiditis. To je jedna vrsta hroničnog zapaljenja koja postepeno dovodi do narušavanja funkcije štitaste žlezde i u tretmanu ove bolesti Primed 7 se može koristiti i pre uvođenja hormonske substitucione terapije, a i nakon uvođenja terapije kao pomoćno sredstvo u tretmanu. E, sad imamo Primed 13, ili tako, prirodno rješenje za oslabljeni imunitet. Jeste, Primed 13 je naš preparat koji kombinuje sva korisna svojstva meda i medicinske gljive Cordyceps. Za one koji ne znaju šta je Cordyceps, to je jedna od medicinskih gljiva sa izuzetno povoljnim dejstvom na organizam čoveka, pre svega na imunitet, na razne neke funkcije organizma. Posebno povoljno dejstvo ima na kardiovaskularni sistem, na funkciju vitalnih organa kao što su bubrezi, jetra i drugi vitalni organi, a u ovoj kombinaciji sa medom se pokazuje zaista efikasno i vrlo dobro dejstvo ispoljava na jačanje imuniteta i može se koristiti i samostalno, a može se koristiti kao pomoćno sredstvo u tretmanu različitih vrsta bolesti. Da predstavimo i Primederma. Da, tako je. Primederma je naša kozmetička linija. Namenjena je tretmanu ekcema i drugih dermatitisa. Ono što je bitno da napomenemo da ne sadrži nikakve kortikosteroide, veštačke boje, mirise, parabene, odnosno neke štetne konzervanse koji mogu također da iritiraju kožu koja je sklona ekcemu. I ova Primederma 1, 2, 3 formula, odnosno ovaj atopic paket, on upravo objedinjuje sva tri koraka koje su važne u tretmanu ekcema i drugih dermatitisa, to su pranje kože bez iritacija, tretman i nega nakon povlačenja aktivnih simptoma ekcema. Dakle, da se na taj način upotpuni tretman ekcema.
To je Primederma Bio, to je deo ovog našeg paketa, to je sredstvo za pranje kože koje ne sadrži ove sulfate, ne sadrži parabene, neke štetne konzervanse, već je napravljeno na bazi nekih biljnih ulja i ne iritira, ne isušuje, dakle pruža jedno pranje kože bez iritacije, bez oštećenja kože, na taj način doprinosi tretmanu ekcema, odnosno drugih formi dermatitisa ili uopšte bilo kog poremećaja kože koji je praćen oštećenjem njene barijerne funkcije. 011-715-1265. Poštovani gledalci, 30% popusta na sve proizvode. Tako, tako javite se. U Beogradu ste. Gledalci mogu da posete vaš i web sajt, mogu da posete vašu Facebook stranicu i o svemu se tako vas je, pitaju. Tako je. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala prijatelji vama. Naše emisije vas pozdravljaju. Još jedno 011-715-1265. Evo i mi smo vama spremili hvala jedan lepo poklon. Nadam se da će vam odgovarati. To je... Da bismo bili zdravi i vodili zdraviji život pri medijetu. Upravo tako. Sve najbolje. Vama takođe. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Da bi moglo doći do izdaje, prvo mora postojati poverenje. Hvala što ste bili sa nama, gledamo se 22. juna u isto vreme sa novim temama i gostima. Hvala vam na primedbama i sugestijama koje nam upućujete. Sve propušteno pogledajte na našem YouTube-u ili Facebooku. Pruži podršku, nikad ne odustaj. Gledamo se za 7 dana. Doviđenja. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.